Mejoza jeste ćelijska deoba u prilikom koja dolazi do redukcije broja hromozoma. Mejoza ima dve faze, odnosno dve ćelijske deobe čine jednu mejozu. To su mejoza 1 i mejoza 2, odnosno prva i druga mejotička deoba. Vidjet ćete da u određenim delovima procesa mejoze ona liči na mitozu. Pre svega u delu koji se odnosi na drugu mejotičku deobu. Ono što jeste zajedničko za mitozu i za mejozu jeste da im prethodi interfaza. Interfazu čine G1S i G2 faza. Kada je reč o G1 i G2 fazi, ćelija se sprema za ulazak u ćelijsku deobu, u ovom slučaju u mejozu. Dakle, ona udostručava broj ćelijskih organela, centrozoma i tako dalje, dakle svih elemenata koje moraju sve ćelije koje nastaju da imaju u jednakoj meri. Kada je reč o S fazi, to je faza kao što vidite na ovom grafiku sa leve strane, prilikom koje dolazi do replikovanja molekula DNK, odnosno do udvostručavanja broja molekula DNK. Dakle, samim tim količina genetičkog materijala je duplo veća u ćeliji, u posmatranoj ćeliji. Dakle, kao što je rečeno, G1S i G2 faza čine interfazu. Dakle, sa desne strane nalazi se jednostavno šema onoga što će se desiti u procesu mejoze. Dakle, posmatramo ćeliju čiji molekul DNK još nije replikovan. Ta ćelija nosi 46 hromozoma. Dakle, nakon što dođe do replikovanja DNK, broj hromozoma i dalje ostaje 46, dok je broj molekula DNK sada 92. Upravo zbog toga što svaki hromozom, sada kada je dupliran, nosi po dva molekula. Naravno,